utakmica isplivalo, reality učesnici su za nju prošlost. Maja Marinković je sada bacila oko na ovog glumca. Maja Marinković je nedavno diskvalifikovana iz zadruge kada je fizički nasrnula na bivšeg dečka Filipa Cara, a sada je otkrila ko je njena simpatija. Maja je za domaće medije otkrila da je slobodna, a potom se dotakla i svoje prve simpatije. Pa šta možemo da svrstamo u to? Da kažem, neki dečko koji mi se svideo u školi, možda je to bilo ozbiljnije u petom ili šestom razredu, ali mi simpatiju uvek imamo da kažeš nekog glumca, rekla je Maja, a potom je rekla i kada je imala prvi poljubac, sedmi razred, sa dečkom sa kojim sam tad bila, kaže Maja, i dodaje kojoj je omiljeni glumac, Miloš Biković mi je u poslednje vreme jako zanimljiv, rekla je Maja. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.